Ovo malo pas ovaj. Što je bro? I Metilje komšija. Ovo je Metilje. I sve ovo. Svi se igra. Upao sam u jarak, pusti kurac. Drenaž. Drogiraju se, ne? Treba mi džepovi, brate. Ako uđem dan gol, skide korene, zastavi si ono, brate. Šev, može. Ajmo šev, osvija. Ne znamo ništa, ne koristimo Sašu Ilić, Igora Matića. Boban je crko, neće traži izmenu. Milivoj Ćirković. Evo sada, evo ga Metilj, ček sekund. Da, Ivane. Ivan Radulović zaustavio Metilja. Nije loše, brate. Tako, šta znam, gubimo samo 1-0. Ima još 7 minuta do kraja prvog. Očekivao sam će biti tesno ovo. Tako da okej.
Ja sam na prvoj. Ja sam na prvoj. Ja sam tu teo da prođe lopta da je prošlo. Ajmo lopta iz prve da utrčao. Ispuštuj sam. Ako opet imate dođe polu lopta, ako hoćeš da bez veze vidiš da utrčao, hoće da se vaš. Malo toga, malo koristiš to. Od 60 dobio si aplauz. Ćao, ćao. Zamisli da ga je dao za minut i po večer 40 na terenu. Pominje Majo Vujovića, sviđa mi se. Radulović, da. Da. Slobodno. Bravo, bravo. Ja mislim da ćemo izjednačiti. Hoće da kazne Koromana što je... Da, što je priča. Pa dobro, šta, nije on ništa lago. Pa nije samo što je zaposlen u Zvezdi, tako da ne bi smio tako da priča. Nijemo tamo igrači, nijemo. Mihajlović je se upao. Možeš ti futbolera? Pa, možda, malo pa... Čekaj, nisi ba... Nisam, porođeno s njima imam, da, to je činjenica, ali to što ne rade ništa u životu. Nisi ne granio, nisi. Ne, košarku sam na treneru. Da. Opa, uf. Nije loše.
ste šansi dobri momci. Pa nije, da. Nije, kako je moglo da bude ni loše. On je još od preživjeli, jebote, šta s time sporediti? Koga je pobio da igra fudbal? Njegove generacije. Poziciju ti ulazi. Ulazim ja. Kako ne možeš ti pa Poginem. Bravo! Uroš Šuljagić. Sale igraju. Samo je, evo ga tu. Pozdravimo još jednom legendu srpskog fudbala Sašu Ilića. Fudbalski klub Jedinstvo proslavlja jedan vek trajanja. Tim povodom Arena Sport i prijatelji okupili su se ovdje na stadionu Dragan Džajić da svojim prisustvom uveličaju ovo veselje, kao da smo na svadbi. Budite dobro, čao! Moje selo roda. 46. Nagrevajte se, bravo. Šta je profesionalac? 70 ulazim, dajem za Kao počela kiša. Izlazi prokleti! Bravo, Mace! Potrti
majstore.